Postavljanjem rasvete, ulica Brate Matejića u naselju Novi Sučin više neće biti u večernjim satima mračna i često za pešake i vozače nebezbedna. Ova rasveta je vrlo bitna zato što je na samoj raskrsnici. Mračna ulica deluje, mnogo se skupljaju ovi koji ne bi trebali da budu tu i uglavnom žene koje dolaze s posla iz druge smene i idu u treću smenu, mora da ih non stop prate u kućani, bilo kod njih, nije bitno. I pravi se haos jednostavno. Imamo decu, hvala Bogu, to je naša budućnost, da povedu računa prvo o njima, ne o nama. Mi smo stari, kao znamo da se pazimo, ali tako? Ovo je sad pun pogodak. Na osnovu ovoga sad konačno izašli su nam iz opštine u susret. Prvi put kad smo se obratili, odmah su imali razumevanje za nas, znači po tom pitanju nije bilo problema. U javnom preduzeću Sučin, koja realizuje ovaj projekat, kažu da se trude da odgovore svim zahtevima sugrađana kada je u pitanju postavljanje javne rasvete. Gledamo prioritete, gledamo gde ima dece koji idu u školu, gledamo gde ima starijih osoba, da i prema tome određujemo prioritete tih ulica koje ćemo raditi, ali nastavit ćemo sa tim radovima i mislimo da ćemo sve ulice osvetliti sa javno, što se tiče javne rasvete. Nastavljamo tu akciju gde se građani jave i daju svoje primedbe, a ovo je inače uzane ulice i radimo na tome da svi građani bezbedno dolaze do svoje kuće, da deca idu u školu, najviše zbog dece, starih ljudi, da im osvetlimo, da im omogućimo neke najnormalnije uslove za život i funkcionisanje. U narednim danima projekat postavljanja ulične rasvete biće nastavljen u mesnoj zajednici Radio Far.